sam bajcija, čarobno, ja sanjala sam nekad to, baš kao sad. I zaista sam sanjala da budem u nekoj bajci. Sviđa ti se moja muzika? Da, jako mi se sviđa. Pa ne moraš da se kriješ, Mariša, nisam ja toliko strašna. A šta si ti? Si ti neki strašni gusar? Ne, nisam ja tako strašan. Mislio sam da je biti gusar nešto divno i opasno i strašno i da ću odmah da odrastam, ali kad sam čuo ovu divnu muziku na gitari, možda postanem i gitarist. Ja, kako si ti pametan, što mi je drago što si se opredelio za muziku. A i ti ne sviraš tako loše, mogu reći. Hola, ja sam Carlos Mexicano. Drago mi je. Ti znaš gde je Meksiko? Ja ne znam, može neko da mi kaže. Gde je Meksiko? U Americi? A gde je ta Amerika? Ja to ne počuvam. Daleko, odavde. Daleko odavde. Ali- Hvala. Znači, kažeš da ti se sviđa moja muzika? Da, jako mi se sviđa. Ja sam bio preplašen da se možda moja muzika koju mi jako volimo u Meksiku, da se ona neće svidjeti ljudima s ovih prostora, ali pošto vidim da se i tebi sviđa, jel se vama, deco, svidjela ova muzika? Jeste? Pa to onda možda znači da je muzika univerzalan jezik koji cela planeta može da razume. Tačno tako, vidiš kako si ti pametan. Jaj, pa nemojte postideti. A ko si ti?